Pa da, ispratila sam situaciju, ispratila sam situaciju iz razloga jer su me tvoje kolege zvale, jer su dobile informaciju da me Milica otpratila, kao i neke moje kolegenice, iz razloga jer i nismo pružili javnu podršku. Međutim, mene zanima šta je ona očekivala s obzirom da se sama nije oglašavala do Amidže, nije se branila, zašto bi je neko drugi branio, a dok ona mudro ćuti. Tako da ne vidim razlog zašto je otpratila mene, otpratila Andranu Čekić, Radu Manojlović, Milicu Todorović i neke moje kolegenice, jer znate kako ide ona stara poslovica, ne brani se kuća kad se zakuca na vrata, već se kuća brani na obodu, naselje ili granice, tako da eto, to bila neka moja poruka njoj. Što se tiče ko je u pravu ili ne, mislim da je to svima jasno. Znate kako, da je to njoj zaista smetalo, mogla je da se oglasi u tom momentu. Međutim, ona to nije uradila, želela je podršku svojih kolega. Postoji pravo, naše pravo da ako se naša pesma bez našeg pristanka objavlja na nekom drugom YouTube kanalu, mi to možemo da tužimo i ta pesma, naravno ako to nama smeta, i ta pesma bude skinuta u roku od sat vremena, eventualno jednog ili dva dana. Tako da nije to ništa strašno, nije to ništa veliko, sve to može da se reši. I ono što bih također želela da dodam, kada sam ja imala problem sa jednom budalom koja je vređala ne samo mene, već našu profesiju, ona nije javno podržala, šta više, nije mi poruku pustila u inboxu, tako da ako očekujete podršku vaših kolega, i vi morate biti nečija podrška.